zaintrigirao, pa smo na molbu mnogobrojnih gledalaca odlučili da vam pobliže predstavimo ovog kontroverznog čoveka. Ovog puta poslušajte što ima da kaže o svojim ljubavno-seksualnim podvizima ovaj čudni čovek koji se smatra najsnažnijim u Bosni i Hercegovini, što pripisuje ishrani bez koncentrata. Nisam ja, kažem ti, odranjen koncentratom, nego ja sam odranjen malo drugčije, tom starinskom domaćom ranom. Zato ja dobro i seksam djevojke. Samo često puta razvalim koljena od pustoga straha i udarca, jer tamo je kladionica bila, a na mene se kladio jedan gazda iz Posušja, da ću ja njih 5 opremiti za 5 sati, a ni na jednoj da neću biti ispod jednog školskog časa. Ako li bi samo na jednoj bio ispod školskog časa, onda taj gazda gubi okladu, a on voli te kladionce i oklade, pa meni kaže da će smijemo se kume kladiti, i položio velike pare. I onda su mene dovodili po jednu iza reda, nema veze, po 6 sati ne spada. I onda ja kad sam 48 minuta odradio ovu malu, ti 12 minuta malo se stuširao i malo se istrljio i malo me izmasirala. Samo povikaša sljedeća. Tu malu sam isto odradio, na njoj sam isto bio nešto oko 50 minuta, mislim 2 minute više. Oni 10 minuta opet priprema, odmor i sljedeća. I tako da sam njih 5 opremio za 5 sati, pošto sam ja izjavio da sam ostao nezadovoljan sa njih 5. Kaže dede ciganka na tuširanje, a ja kažem ne dajte joj da se tušira, kad je ciganka nek bude prava ciganka. I Kraljević Marko nije dao kad će spavat sa ženom po 40 dana da se tušira, da pravi onaj miris osjeti vagine. Tako je i Zmaj, kad sam ja sprčio ciganku, pišni ciganka kod brata ženi, koja je brate zmije u precijepu. To je sve ustalo, ja bi ga navališeni gledali su, imali šta da vide. Boga mi, smješka se taj moj kum, diže lovu, tu smo i podijeli, odnijeli okladu. A ja vičem, a stao sam nezadovoljan, dajte još šta bi, ako crnkinja ima alatkinja. Kaže, Zmaje, ima tamo kobla pripeta, kaže, jedno je pripeta u onoj međi, kaže, gore, a ima dobra jalaša, kaže, iz drijebe žensko. Pa ja te rekao da sprčim koblu, ne bi ja sprčio koblu, ali ja zajebao se, znaš. Idu vole koblu ko fol da ja sprčim koblu, što ću sprčiti koblu, nisam razumiješ, ali zajebao se ja. Kaže, evo, ali umre srši, ovako gore. Nema, brale, ne spada. Pa kaže, jebo majk, pa ima orgazam, kao jebo mu ti materi, ima ne ono orgazam, ali neće da mu spane. Ima u njega ne spada, on mora gust, ne mora 5, on je mora 10 opremiti. Ide se to opremio za 10 sati, što ne ošali.